na osnovu ugovora o javno-privatnom partnerstvu na teritoriji cele opštine Opovo, odnosno u sva četiri opštinska mesta, realizovan je projekat zamene stare javne rasvete novim LED svetiljkama. Međutim, u delu Barande, zbog nekih propusta u montaži, rasveta nije bila zadovoljavajuće kvaliteta. U saradnji sa partnerima na projektu i elektrodistribucijom Pančevo otklonjeni su kvarovi, tako da je i Baranda zasijala u punom intenzitetu. Nakon završetka radova, javnu rasvetu u Barandi obišli su predsjednik opštine Miloš Markov i rukovodilac Odeljenja za privredu i financije Slavko Mančev, a Markov se tom prilikom izvinuo građanima na čekanju i istakao sve pozitivne aspekte nove LED javne rasvete. Želeo bih da iskoristim priliku da se izvinim našim sugrađanima iz Barande što su čekali ovo vreme, međutim uložili smo zaista maksimalan napor kako bi što pre ovo rešili. Sada kada smo rešili ovaj problem i kada možemo da kažemo da smo kompletnu uličnu rasvetu sada zamenili i da ona kompletno radi, i hoću da se osvrne na samo ovo javno-privatno partnerstvo koje smo realizovali sa više aspekta. Prvi aspekt je vrednost investicije. Moram da naše sugrađane upoznam da sama investicija zamene ulične rasvete vredi negde oko 700.000 eura ili 84 miliona dinara, što je izuzetno velika investicija za našu malu opštinu. Sledeći aspekt koji je izuzetno bitan jeste ušteda. Pre svega želim da kažem da ova javna rasveta nama štedi negde oko 450.000 kilovata prema elaboratu koji je rađen, odnosno to je iznos od 4 miliona dinara na godišnji nivou ćemo manje sredstava izdvajati za troškove električne energije, a to je u stvari jedan kilometar atarskog puta ili jedno dobro dečije igralište, sportski teren ili vodovodna mreža. Tako da smatram da je izuzetno opravdan ovaj projekat što realizujemo i ovu uštedu koju ćemo napraviti. Takođe, jedan aspekt koji želim da pomenem i koji smatram da uopšte nije manje bitan od toga jeste 250 tona ugljen dioksida godišnje manje. Iako izgleda bezazledno, naša stara rasveta koja je funkcionisala na bazi koja nije bila ekološki najprihvatljivija, proizvodila je 250 tona ugljen dioksida više na godišnjem nivou. LED rasveta, osim što štedi novac, štedi električnu energiju, takođe će ostvarivati mnogo bolje efekte i na sredinu u kojoj živimo. LED rasvetom, pored kvalitetnijeg osvetljenja, dobija se na uštedi električne energije, a time se dobija i na ekološkim benefitima.